I pozdrav svima, Zizu Gaming ovde. Ovo neće biti jedan od onih videa gde ste vi navikli da se ja šalim, zezam, pričam razne gluposti ili bilo šta slično tome. Ovo je jedan video kojim ja na neki način želim da pomognem koliko mogu svim ljudima kojima je ta pomoć trenutno najophodnija. Znači, to se odnosi na sve ljudi iz Bosne i Hercegovine kao i Srbije. Kao što vi svi znate, zadesile su nas teške obilne padavine koje su u nekim gradovima potopile kuće nekih ljudi, a njima je trenutno potrebna pomoć. Tako da bih molio sve ljude dobre volje da ukoliko imaju nešto pri sebi da na neki način pokušu da pomognu tim ljudima. Ono što najlepše možete da uradite je da pošaljete praznu poruku na broj 1003 ili ukoliko niste u mogućnosti, makar šerujte ovaj klip da bi drugi mogli da vidite, da vide ovu pokrenutu akciju, da želimo da pomognemo ovim ljudima. Znači, cena poruka je 100 dinara, a sredstva će biti usmerena na Vladu Republike Srbije, koja je posebno otvorena za prikupljanje pomoći. Također, treba da se stidimo onih naših glupih statusa koje smo izbacivali po Facebooku, ne znajući kakva je stvarna situacija. Uključite vesti. Ono što je žalost je koliko je ljudi izgubilo svoje domove, dok su neki možda izgubili najvolje. Tako da, još jednom apel za sve, koliko nije problem, pošaljite tu poruku i pomozite tim ljudima koja ima pomoć trenutno najophodnija. Izdrži Bosna, izdrži Srbijo, to bi bilo to.